Vladimir Tomović se požalio Kristijanu da kreće sa štrajkom glađu, te da je vreme za radikalne mere. Vidi, ja ću ovako do kraja, smislio sam sve, rekao je Tomović Kristijanu. Ustaću u emisiji, reći ću da ja nemam bolji način da rešim neke stvari. Ja prelazim u štrajk glađu, jer ovo je jedina mera kojom ja mogu da rešim neke stvari, nastavio je Vladimir. Hvala vam lepo, možete sutra da me pošaljete kući, za 5 dana, ja prelazim u štrajk glađu. 4 nedelje honorar mi nije uplaćen, meni će prekipeti, nekom ću glavu slomiti, šaputao je Vladimir.